Dobro jutro, dobri ljudi. Dobrodošli na Adu Bojan iz mog ugla. Možda nije najbolje mjesto za zgibove, ali je najbolji trenutak da se pukne stotka. Još četiri, brate. Ne znam da li ste snimili moj superhuman shaker, dakle nerđajući čelik. U pitanju je, brate, najbolja stvar koju sam napravio ikada. A stvarno, ne ono kao hoću da izreklamiram, nego stvarno, brate, uspeo sam da se uvalim mnogo dobroj ekipi iz Austrije da mi naprave 300 komada i to je sad na v1shop.rs dok ima. A onda kako ćemo da dopunimo, ne znam. E da, ima samo jednu manu, neće da se oladi čaj. Znači, sipaš ga, napraviš ga takvog i on ostaje takav, realno, bar 2 sata. Šta kažeš, Bibi, šta da pustim? A Čiku, ovo nam je hit putovanja. Evo nas, brate. Kako je ovde lepo ujutro. Moje omiljeno mesto na svetu. I to sa razlogom. I to posle 20 godina. Znaš, imaš one stvari koje te smore nekad. A na ovom mestu, kao da svaki put udarim continue. Kao da nisam opet došao, nego sam... kao, još uvek tu, samo sam nastavio. Gde si bre kume, stigo li si? Jao bre, gde si bre kume, stigo nas. Izgore ti gume po ovoj vrućini. Gde si vole, a? Kakav je život, bato? Ja ću boš kameru koju ja izdavljam. Ja, brate, pretvorim se debila, brate, čim moram kući kameru. Ti si, brate... Molim te, brate. Molim te. Ti si, brate, glumac. Molim te, brate. Ti si glumac. Ti si profesionalac, čovječ. Nisam ti ja Bibi, brate, odmah slikam govno, brate. Nemo, ne znam ja to, brate. Ti si jedan prostak, brate. Isto, brate, ja bih popalio sad, nemoj to, brate. Gde si, bre, Stevke, familio moja nagruvana? Vidi ga kakav je moj bata, ej! Vidi kako su se združili Burpi i Srećko sa Čiletom, kao sateliti plivaju oko njega. Ovo ladno nije ono što se misli da jeste. Katastrofa, ej! Vidi ovo, brat, pogledaj ovo. Čekaj, zamisli, dođeš negde i blejti ovo na peškiru. U fazonu si, ovo je sigurno morski džumbir, 100%. Ajmo, ko je to tamo? Moli, druže, šta se desilo s tobom? Kakva je situacija? Brao, kumojevi! Jeste mačke, e! Moram da vam kažem da kao što za Lošinj, ono, uvek govorim da je to najlepše more na kom sam bio. Bacite pogled na vlogove odande ako niste, to je naš fitness kamp. Tako je ovo najlepša plaža na svetu. Dakle, tamo se zasitim mora totalno iz svih uglova, a ovde se zasitim plaže ove ogromne, čiji je pesak bukvalno crn, pun gvožđa i samim tim, ono, uzemljenje ovde verovatno najviše vredi. A da vidimo kako to rade oni koji žive ovde. Boga mi Daške za tu količinu mišića, to je to. Da vidimo Bruce Lee kako to radi, brate. Bojanski Bruce Lee, je. Sad je pod strešom. U frce. Ma kaka frka, brate. Uključio sam ovaj i efekat Bruce Lee, brate, znaš kako izgledaš, je. Sad je vreme da se prekrati ovaj pretopli dan, brate, i da se udari trening. Vreme je za... Kjerovi, može tu, bato, može tu, sedi. Evo nas, brate, na najlepšem mestu. Dezo barijera je tu. Mala, si spremna za trening? Velika? Može, a? Moj brat Jasmin. Idemo, imam za brata, imam nešto. Idemo! Sad si super human, ali vidi koja je to majica, ej. Pa da, prava majica.
Naravno, i jednu i drugu majicu možeš da nađeš na v1shop.rs, zašto je to mesto gde stavljamo samo gotivne stvari. Prvo da odradimo nabačaj malo i to. Hoćemo malo da grunemo airbike, eno ga u čošku. Bože, ovaj, kako se zove, ski air. Meni je to egzotika, to je ono jedina kardio koju nemam. Pa može, znači radimo malo nabačaj, pa malo radimo neke ono intervale toga i ovoga. I onda bato me uvači na to. Da radi pet nabačaja, pet burpija, a drugi da radi skijerg, jedno 10 kalorija, a ba to. Može braćo. Pet krugova, a? Može. Idemo u džim. Malo vreme za džim, brate. Ovo je gornji sprat, onog dole. Vidi ga, moj brat, kako ga gura. Vidi to rame, e. Brat, lagano radi, brate, leg press i idemo sve na ramena. Izvini, brate. I, brate, šta kažeš? Pošto ti mene odro na kros... Na grubu sam se pored tebe. To, brate, pošto ti mene odro na kros, ja malo tebe na pumpu. Radi posao, bratski, vidi ovo. Vidi ovo. Ništa, bratski, vidi kako radi posao zadnje rame. Vidi ovo. Vidi ovo. Anatomiju da učimo na čoveku. Pa, dobri smo, brate. Zgrubali smo se. Nismo osim. To je to. E, a sve vreme dok treniramo, razmišljamo o jednoj stvari, brate. A to je, znaš ono, ljudi pitaju koja je najbolja vežba za rame, koja je najbolja vežba za ovo ili ono, i onda pogledamo tebe i mene koji se toliko razlikujemo. Evo, brat radi bukvalno tri vežbe za rame i to onako malo ga proradi sa nogama i pogledaj koliko rame ima. Tako moja genetika. Ja koji radim ono svaki put 5-6 vežbi, trudim se, radim dva put nedeljno, mnogo mi slabije ide. Zaključak, brate, moraš da nađeš ono što radi za tebe i da to radiš, a ne da pitaš njega kako si zgruo ta ramena, sad ću ja da radim isto što i ti. To ne radi. Vembarica siva, u pitanju je trojka, u blant motam skank, u pitanju je dvojka. Vata krlegi i gumić, naravno džimsi, ponela se rakija, utra bananski rizli. Yeah, ovo je road trip. U bambari udobno kao da je džip, there's no sleep, palim buksu da me malo podigne, uzeo sam nešto love od svoje rodine. Idemo dole da se sprdamo do zore, isključujem fon, čune niko da me zove, nisam tu, jer ono kao nema me, jer mi je trebalo malo neke promene. Hoću more, hoću palme, bez obrazne dame, pijam kao svinja, hoću da startujem neke mame, kumara, kleki dole, u budbi nas čeka, a brat krizi za kutele, će ne da se šteka. Idemo na more, od rane zore, a bembara se digni kao da
Evo, došli smo do kraja ovog dana. Prelepog, vrate, dana. Mada, kao što sam rekao u ovom videu, ovde ne postoji taj moment završen je dan, završena je sezona, nego se sve nastavlja. Dakle, samo se nastavlja. U sve je to jedan veliki dan, jedan veliki život i nigde nemamo ovaj osjećaj, samo ovde, realna priča. U svakom slučaju, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv. Verovatno da vam nije bio mnogo koristan. Možda ovo što ste videli na treningu. U svakom slučaju, uskoro se vraćamo u BG. Ozbiljni novi projekti su na pomolu. Vidimo se, binđujte malo po kanalu. Aj, čao!